Mako mi se retko viđamo, ti si u poslu, ja sam u poslu, na treninge retko dolazim, evo, tu na utakmicu. Ja sam pre neki dan napravio jedan tekst, nadam se da si čitala. Dolazi kraj godine, pravi se budžet, pripremaće se sredstva za narednu godinu. I ono što je ova utakmica pokazala i potvrdila ono što sam rekao, dakle, mi možemo i mnogo više i mnogo bolje, razlika u odnosu na druge timove je velika. Ovo je bio samo derbi na papiru. Kad bi ti imala malo više para i kad bi mogla da makar dve ili tri rukometašice dovedeš, kao što to rade drugi naši klubovi, mi bi ovde gledali mnogo kvalitetni rukomet, a to nama treba. Izvini, ali ovo nije to. Ovo nije ni tvoje vreme, ovo nije ni vreme Dragice Kostadinović. Pa, kao što ste rekli, za veći rang trebaju malo veća sredstva, ali mi smo ipak odlučili da odustanemo od većeg ranga, da pružimo šansu mlađim igračicama, koje polako, evo, kao što ste videli na današnjoj utakmici, dobijale su šansu i to iskoristile na pravi i mogući način. Situacija je takva bila sa koronom da smo u prvom delu odigrali jednu utakmicu. Pitanje je tad bilo da li hoćemo u veći rang, nećemo. Ipak smo odlučili da odustanemo zbog, kao što ste rekli, za veći rang nam ipak trebaju neki igrači sa strane. Ovog puta smo odlučili da budu sve naše igračice, da vidimo kako stojimo sa igračkim kadrom, pa Bože moj, ako Bog da naredne sezone ćemo... Ako ja znam tebe i ti biraš reči, šta ćeš da kažeš, jeste, ovo su mlade ove koje dolaze, ali to nije to za ono što treba, treba još mnogo se radi, ove starije su tu pri kraju, da ima para, sve bi ti znala kako. Dakle, bez jačeg budžeta teško će opstati ženski rukomet. Pa dobro da veći rang iziskuje veća sredstva, putovanja su daleka. Veći deo kada smo igrali u Superligi smo putovali u Vojvodini, tako da baš je naporno i naravno treba puno novca, ali Bože moj, vidjet ćemo naredne sezone. Samo ti mako radi, a sve drugo ćemo pokušati mi drugi. Samo napred.